Tokom godine Crveni krst u Šidu organizuje niz aktivnosti koje se uspešno realizuju zahvaljujući pomoći volontera. U sve te akcije uključeno je više od 50 humanih građana. U znak zahvalnosti za njihov predan i požrtvovan rad upriličena je dodela zahvalnica. Obeležavajući dan posvećen humanim radnicima u Crvenom krstu u Šidu, organizovano je druženje za volontere svih uzrasta jer je njihov rad jednako važan i jednako vrednovan. Zahvalnice uz simboličan poklon šolju podeljene su učenicima osnovnih i srednjih škola sa teritorije Šidske opštine, a čiji su literarni i likovni radovi na temu Moja baka i moj deka ocenjeni kao najbolji. Uz reči zahvalnosti, ističući značaj rada volontera, zahvalnice je uručila predsednica Upravnog odbora Crvenog krsta Šid Dušanka Pestelek, koja je i sama dugogodišnji aktivista Crvenog krsta. Prvo da vas pozdravim i da vam kažem da smo danas ovde svi skupa zbog velikog dana, 5. decembra, Međunarodnog dana volontera, i ovaj dan je u celom svetu obeležen pod sloganom Volonteri grade jače zajednice, što hoće da kaže da je ovaj dan posvećen volonterima koji rade u lokalnim sredinama, a to znači da oni svojim delovanjem pomažu lokalnim sredinama u vanrednim situacijama kako bi zajednica postala jača, ne znam kako da kažem, otpornija i rešila neke svoje probleme, da li su to elementarne nepogode, da li su to problemi ekonomske prirode ili neki drugi. Znači, tu su ti naši volonteri koji pomažu u lokalu da se reše svi ovi problemi koji se iz godine u godinu sve više nagomilavaju. Kad bi pogledali globalno volontera, na celoj planeti ima negde oko 12,5 miliona, a u našoj Srbiji ima ih oko 60.000 i Crveni krst Srbije je najveće udruženje volontera u našoj republici. Ja mislim da će tako i ostati jer smo brojni i prepoznatljivi u svakom gradu, pa tako i kod nas. Naš Šid je vrlo specifičan, možda zato što smo pogranična oblast, pa smo usmereni jedni na druge. Mi imamo jako veliki broj volontera i ne bi sad mogla da ih grupišem, da li su to deca od najmlađeg uzrasta, da li su to odrasla lica koja su zaposlena u radnom odnosu ili su to penzioneri. Znači, otprilike smo podjednako angažovani na svim našim zadacima koje nekako dobijemo od Crvenog krsta jer nas traže da im pomognemo, ili mi sami prepoznamo neki problem pa dođemo da ponudimo neku našu ideju da bi se taj problem rešio. I nije slučajno što danas na Međunarodni dan volontera imamo jednu divnu aktivnost, a to je dodela nagrada za likovne i literarne radove iz programa o starim licima, Sunčana jesen života, i tu su nam naši dragi prosvetni radnici koji prvo znanje i prvo umeće daju ovoj najmlađoj populaciji i samim tim nesvesno ulaze u onaj veliki broj volontera koji je angažovan u našem gradu. Tako da mogu reći da su svi naši đaci od najmanjih do najstarijih sa svojim prosvetnim radnicima, sa roditeljima, u neku ruku volonteri ovog našeg grada. Zbog toga je evo ovaj današnji skup gde će oni dobiti nagrade za svoje radove koje su uradili. A mogu da se i ja pohvalim i da vam kažem da i ja spadam u taj broj volontera koji je godinama angažovan u ovoj našoj sredini. Pa evo i ovaj posao koji radim kao predsedavajući Skupštine Crvenog krsta i Upravnog odbora, taj posao radim volonterski već dugi niz godina, a nekako zajedno s tim u paketu ide i rad sa decom sa smetnjama u razvoju, čiji sam predsednik već dve decenije, i mi nekako činimo jednu dobru simbiozu i dobro se družimo, a mislim da su i rezultati vidljivi.
Kada se u nevolji slože ruke volontera, one čine toplinu velike porodice i snagu koja uliva nadu u nesrećenim licima. Program obeležavanja Svetskog dana volontera u Crvenom krstu u Šidu završen je uz druženje, razgovor i planove za neke naredne humanitarne akcije. Sve organizovane akcije ne bi ni približno bile uspešne bez rada i zalaganja volontera. Iz tog razloga pridružujemo se čestitkama svim volonterima jer njihovo zalaganje vredno je svakog poštovanja i pohvale. Za Kopernikus televiziju Šida, Blaženka Đerčan.